da sela imaju neku perspektivu, dokaz je i poljoprivredno gazdinstvo Ostojić, to je porodica, četvoročlana porodica sa dvoje male dece koji su do pre 2 godine živjeli u Zrenjaninu, sada su došli ovde. Podsticaje grada koristili su kroz konkurs za podsticaje organskoj proizvodnji i upravo najavljujemo da ćemo u narednom periodu, dakle u junu mesecu, raspisati novi, 3. poziv za organsku proizvodnju, jer se pokazalo da ima zainteresovanih. Kada je u pitanju mesna zajednica, ono što je urađeno u prošlom periodu, pre svega želim da istaknem veliku ekološku investiciju, znači čišćenje divlje deponije, gde smo uložili blizu 40 miliona dinara. Uloženo su i značajna sredstva u rekonstrukciju škole, uz pomoć pokrajinskog budžeta i budžeta grada Zrena investirano oko 4,5 miliona i tu nećemo stati, jer sada već sledeći deo koji treba da uradimo jeste zamena kotla za grejanje i zamena oluka na samoj školi. Nastavljamo dalje da podržavamo taraške poljoprivrednike koji koriste čuvenu skelu. Tu smo uložili 9 miliona dinara za ovogodišnji ugovor, ali takođe ono što je jako bitno, što nas očekuje u junu mesecu, to je velika i poznata manifestacija Dani taraških roda i kao i do sada grad Zrenjanin će uvek da podrži ovu manifestaciju.